pa sam pitala od čega je to da nije nešto, zbog čega mi to nije izlazilo godinama, izlazilo mi je ovdje. Znači, malo ti druži s tobom, kaj je. Ovdje mi izlazilo. I on kaže, možda ti iskoči na tijelo bilo gdje. Evo, evo. Čim ti padne imunitet. Ali sad da nema crne, nemaš bilo kakve crne, neću vidjeti. Imam još tamo kod mene na polici tamo, gdje mi čuvam crne. Crne? Da. Na polici? Da. Čuvam ih, ne bih. Važi. Jimmy, čuš da ti piše, ja nisi tamo. Kako piše, Jimmy? Čih imi čuš? Imam crne. Ej, Dani je, joj, ženim se u nedelju, jebote, život, kod bi rekao, brate, posle 7 godina se ženim, čoveče. Ne misliš što ti misliš? Što? Pričam do sebe, najbolji čoveče, da mi se razvedo se u zadruzi i ženim se u zadruzi, pa to nema niđe na svijetu, ja mislim. Na ovo treba titul, treba da tituli ovaj, šta mi odo pričam da se pusti u cijelom svijetu. A ko je rekao da to se uči? Dobro što si se istrpovala. Samo želim veće ga dozim na tebe. Za 5 minuta, ko je rekao? Ko je pričao juče? A ti, ne znam, za tebe, jel? Ne, ko je pričao juče kad... Dužo, ti bi razvela sve to Petra. Ja ti iskreno kažem, ti si djavo žena. Majke mi moje, ja stoku žena upoznao, nikad nisam ovo na mjestu, brate. Boga mi je, Mare, svaka ti čast. Ne, svaka ti čast, ozbiljno, ali svaka ti čast. Što ti je, ja bi razvela sve to Petra? Ti ne sve to Petra, daleko bilo, ti bi razvojila sijamske blizance. Jedan bi se razvojio da ode sa tobom. Zašto tako misliš? A? Zbog čega tako misliš? Pa sad ne mislim, znam. O čemu? A znam. Znam, žena. Ma po čemu, ne po čemu, znam. Znam, ti si... Ja sam uvijek verovao u te priče, te neke čuda koja se dešavaju, razumeš? A ti si, vaze majac. Jesi ozbiljno? Kao ne na klipu? Jesi ozbiljno, vajzimarica. Prezema, ne zajebam se, ja ne znam kako ti papiraš da kod nas na zemlji postoje vajzimarice. A ja sam. To je naučno dokazano. Da, a što da smo ja? Mi većina na... Ti si treće koljeno vajzimarice. Ti si prvi, ono, prvi su baš jaki stepen, onaj. Ali ti si tu drugo, treće koljeno. Brate, kretke, sestre, da budu... A što nisam znam? Zato što ćeš biti ostati za 2-3 godine. Gdje idu, ide stepen, malo po malo. Malo po malo i te razumeš. Reci mi, gdje planiraš letovanje ove godine? Moraš otići ove godine, nisi bila prošla, jel? Prošle godine samo po bazenima si. Malo Hollywood, malo tramo, malo slikanje za skandale i one... Bože dragi, šta mene znači, majke, jebote, s tobom čovjek ne može da raskine. To još nisam vidio u životu. Ako raskineš, znači da ćeš biti ubijen. Molim, brate. Evo, za 5 minuta. Da. Čudo. Od žene. Ja te gotivim. Mogu da ti kažeš, ne, pakao si mi napravo od života, ali te gotivim. Reci mi, nisi nikad rekao da planiraš da se baviš muzikom? Kad izađeš? Ne. Ona pjesma što si ona snimila, ona se vrati, ona, svi bi sa mene vukli belo, to ode, jel? A? Znači, ne pođeš da pišeš, ne pođeš na knjigu. Svi moji bivši kad se skupe nisu ti do kolena, tako da se zove. Menjam pijuno za kralja. A? Mogla bi ozmio.
sete briga. Što je to što nismo ostali dobro u odnosima? Ovo te povedom. Vidiš kako je u Crnu Goru. Si bila nekad u Crnu Goru? Da. Ozmijem, gdje si bila sam? Sud. Budva, ja bi uglavnom Budvu si. Sud. Da. Zamisli da si mi žena i ti kažeš idem s drugaricama na more. Zamisli taj cirkus. Zašto? Jebo. Jaj, Bože, dragi. Druži. Da li samo misliš da bi ja radila neke stvari koje bi te izvergirala? Ti si bog. Ti si boginja. Ja molim te da se družimo. Molim te kao boga da... Ba dobro, ajde, okej, ajde u vezi smo u druženja. Molim te, budemo i u vezi da se družimo. Aj života ti moga, znači ja tebe smatram sad kao druga. Ti si boti, u prvom samo treba čovjek da se druži, majke mi moje. Života mi, ba, ti si bog, jebote. Tako s kim učitam bogom, Sandom? Ne znam, Majo, sad mi dođe da udarim, dođem tamo gde se zaletim, idem glavom od ovaj stup, ovde, kao skar. Skočio sam u bazen, ali udaram direktno i gađam u stup, ovde. Ne? Znaju da ti se. Reci mi tu tetovažu, ko ti je radio, nikad mi nisi rekao. Ovo na leđa, ono? Dust. Ko? Dust. Dust prije, koliko si to radio? 18 reći. Za 18, ti si 18, znači... Sa 18 godina si isterio, pa dobro. Taman. Taman. Nije baš nešto ni rano, ni pre... Taman. Šta biš da piše? Vida loka, jel? Mi vide loka. Kako mi vide loka, to što beše znači? Moj ludi život. Ja, jebate život! Pa ti si sa 18 godina! Ja! Nešto znači tetovaža koju ste tetovirala sa 18 godina. Moj ludi život. Pa druže, pa šta ja očekujem kakav sam... Pa druže, ja... Pa ko koga ovde zajebao, još se ja nerviram, znaš kao... Alergično sam nose. Jebote, život, ko... Vrati, ko koga ovde zajebala? Mi vida loka, kaže, moj ludi život. 18 godina. 18 godina imala kada je setovirala mi vida loka. Kiki, je važi naš dom? Ode on! Ode on! Svojim putem zemljaš, a ti ajde ja, što kažu djece, ajde jamas, čao, šta je, kako je, jo, kaže, mi vida loka sa 18 godina, jeba. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Ja se kao nerviram nešto, kao je li moguće kao da ti stavim. Bogu ti stavim. Ja sam mogu ti na tebe veraš i ti meni je ništa. Ne ozbilj ti kažem, bez zebancije. Ja da sam znao da ti to tiše na leđima kad smo se upoznali. Ne bi te moje oči gledale. Kome kažeš što? Milicioneru miliciju. Znači, a rako sam ne za sve milite. Iskrivili. Iskrivili te, a? Vlade se pogodili s njima. Znam da pet se tamo, ja sam, skoro desno.